više samo moram. Razan kao pustinja, život si mi dala ti, dala mi. Gost Niša, jedan od naših najboljih vokala, kantautor i tekstopisac, Saša Vasić. Saša, dobrodošli u Niš. Evo, korona je ušla u neki treći pik, drugog pika, već kako kažu epidemiolozi, to više ne možemo da pratimo, ali koliko je ona zapravo uticala na muzičare i na vaš rad i kako ste vi funkcionisali u ovom periodu? Pa, rekao sam vam malo pre da sam poslednju svirku imao 8. marta u Podgorici, imali smo tamo veliki koncert i posle toga, evo, do dana današnjeg nisam ništa radio što se tiče muzike. I ne samo ja, sve moje kolege, mislim da smo mi malo prošli onako najgore od svih, umetnici, ne samo muzičari, nego i glumci, tako. Svi ljudi koji se bave javnim poslom, a treba da to izvode ili na velikim scenama unutra ili napolje, sve jedno, pošto je zabranjeno sada to. I ništa, kao i svi drugi ljudi, ja sam pokušavao da se sredim od svega ovoga, obzirom da živim pored Dunava na reci, stalno sam na Dunavu. Saša, kako su izgledali vaši početci? Jer se oni zapravo vezuju za tu priču koja i stoji na vašoj zvaničnoj biografiji, na vašem sajtu o tome kako je jedan polukoncertni klavir bio u vašoj kući, a kasnije uticao i Live Aid koncert na vaše bavljenje muzikom. Pa, imao sam sreću, pošto moj otac je muzičar, profesionalni bio, klavirista, i imali smo u kući, što je retko u današnje vreme, da imaš polukoncertni klavir, i na svu sreću ja sam otišao na tu stranu. Jako me zanimala muzika još najranijeg detinjstva. A kada sam naučio prve akorde sam na klaviru i kada sam, to je bilo neko 80 možda, ne znam, prva, druga, zaljubio sam se u muziku i više, evo, do današnjeg dana ta ljubav još uvek postoji i verovatno do kraja mog života će da obasjava moju dušu i moje srce. I srećao sam, mislim da sam privilegovan čovjek koji može da se bavi umetnošću i da toga može jako lepo da živi. Mislim da retko danas ljudi mogu da rade ono što vole i da žive kao sav normalan svet. Tako da, što se tiče Live Aida, naravno, veliki uticaj pop muzike u to vreme. Inače sam veliki fan 80-ih godina. Odredilo je zaista moj pravac i put koji, eto, i dan danas traja. Sledeće godine slavim 30 godina profesionalnog rada, znači 30 godina se bavim ovim poslom. E sad, kako je u tih, odnosno koje mesto u tih 30 godina vašeg profesionalnog rada zauzima rad u Odžili i sastavu Misije? Što se tiče Odžile, ja sam tu bio obični muzičar, instrumentalista, ljudi su me zvali da sviram i to je profesionalni angažman koji sam ja prihvatio u tom trenutku i super, jer sam tu naučio mnogo toga od njih, zaista ja sam bio tada jako mlad. A što se tiče Misije, to je opet ljubav, to je ono, devetoro ljudi na sceni, bolili smo se stvarno, bili smo kao jedna porodica i to je trajalo dok je trajalo. Međutim, mi i grupa Odžili, grupa Misija, mi smo se bavili obradama raznih pesama. Odžila se bavila obradama romsko-ruskih pesama, a Misija, mi smo obrađivali 60. 70. 80. godine, ali smo na svoj način to sve prebacivali. Ali ja sam ceo život želeo se bavim autorskim radom, jer sam, ono, još kao klinac sam počeo da pravim svoje pesme i shvatio sam da to nije moj pravac i onda sam sazvao moje prijatelje i rekao da ja više ne mogu da se bavim tom vrstom muzike i svirke i onda sam rešio i, eto, napravio sam svoj prvi album
dobio tu nagradu na Budanskom festivalu. Da, koliko 97. je u stvari, da. Ti festivali su zapravo bili isto vrlo važne u stvari. Kako da ne, ja u principu nikad nisam nešto volao festivale, to bi bilo nešto dosadno, ali to je bio jedini način da jedan mlad čovek ode i da prikaže to što zna i ume i da na neki način ljudi čuju šta ja radim i čime se bavim. Tako su čuli ljudi iz tadašnje kuće izdavačke Komuna i ja sam na svu sreću zbog te nagrade za najboljeg interpretatora tog festivala dobio od njih da mogu da snimim album i sve. Jako su mi pomogli tada gospodin Maksa Ćatović, eto njega stalno spominjem, jer je on zaista imao ono sluha za sve nas umetnike koji smo drugačiji od drugih ljudi, koji imamo ono nešto u sebi što možda drugi nemaju, i dao nam je, i ne samo meni, bilo je dosta umetnika tih godina koji su snimili baš za Komunu, i eto tad je krenulo to. I jako sam srećan što se sve to desilo, jer ja možda ne bi bio ovde gde jesam da se to nije desilo. Vrlo brzo, a tako, 98. 2000-ta, praktično dva albuma. Jeste. Brzo sam tada radio, to je jedini put da sam radio brzo albume, posle više nisam radio brzo. Taj prvi album bio 98. Imao sam seriju koncerata po pozorištima, Srpsko narodno pozorište Kolarac u Beogradu, Sinagoga u Novom Sadu. Onda smo odradili drugi album, pa smo imali problem sa izdavačkom kućom. Moja izdavačka kuća je bila Košava. 5. oktobra je sve stalo sa mojom izdavačkom kućom i onda sam ja prebacio to posle na City Records, ceo taj album, i eto, posle imali Dom sindikata, ponovo Srpsko narodno pozorište i svirke svuda ono, po Srbiji i Crnoj Gori. I tako se to nastavlja i dan danas, sad, evo, pre ima godinu i po dana kako mi izašao poslednji album. Malo sam se bavio, nisam se samo bavio temama ljubavi između muškarci i žene, nego sam se bavio nekim temama filozofije života i da treba biti pozitivan zaista, jer život je stvarno jedan, jedini, i treba ga živeti do kraja, pa kak god da je. Svi smo ovde sa nekom porukom, sa nekom misijom na ovom svetu. Eto, moja misija je da prvo dobio sam taj talent da ljudima dam nešto dobro, lepo, i da meni bude dobro pritom. Ima dana kad mi se u glavi slike zamagle i ne znam da li je moralo tako. Pritisnu me oblaci, zaboravim da moja si, da tebe ne može imati svako. U vašem radu inače nema osrednjosti, vi niste skloni kompromisima. Vi držite jednu liniju koja je čvrsto ucrtana i tu nema pomaka bez obzira na trendove. Pa jeste, to nije samo u muzici, tako i u životu, tako je sa prijateljima, tako je sa... Prosto, to je moja suština i ja ne mogu drugačije da pobegnem od sebe, i mnogo mi je drago zbog toga, jer istrajan sam u svemu što počnem da radim i mislim da dajem kvalitete. Sad, nekom to bude super, nekom ne, ali bitno je da umetnik kao što sam ja bude zadovoljan sa svojim radom i da kažem da sutradan ono kad čujem neku pesmu koju je snimljena pre 20-25 godina, kao što je Nije znala, kao što je Jednom, kao što je Život si mi dala, ti, to traje još uvek, to znači da smo radili kako treba. Jesu te vaše autorske kompozicije nastajale u jednom dahu? Da. Jesu. Da. Pa sve te velike pesme nastanu u jednom dahu, faktički. Obično ne prepravljam, jako retko prepravljam pesme. To izađe odmah, ono, strofa, jedna, druga, refren, i to je to. Naravno, život umetnika u Srbiji nije sjajan i bajan. I ponekad imamo svi svoje krize i
kako da kažem, pitamo se da li je to dobro da mi tu radimo u Srbiji, da se trudimo, da radimo kvalitetno, međutim, uvek prevlada ta ljubav prema muzici. Pomenuli smo naravno numere po kojima ste i vaše autorske kompozicije prepoznatljive, ali tu je i Kolijana, doduše kompozicija Bate Kovača. To je Korelijeva predstava, da. Koja je zaista isto ostavila onako upečatljiv trag, ono je dan danas vrlo slušao. Kako nije, to je ono jedna od njegovih ono, pesama za sva vremena, zaista. Eto, ta pobeda, ono, dvostruka na festivalu, on je dobio za kompoziciju, za interpretatora, najboljeg. Znači, kako da kažem, imao sam stvarno prelepih trenutaka u životu i stvarno, ja tako, kad se zezam, ono, kad pričam, ono, nije mi uopšte žao, sutra da umrem, ono, baš me briga, ono, stvarno sam, proživao sam svoj život do kraja i uživao sam u svakom trenutku i svog privatnog i profesionalnog života. Kolijana, tvoja leđa, kad se izviju svom, tvoja suknja pripijena, što je skliznula na pom. Dodir kože u tišini, kao mreža pauka, što mi plete zlate niti oko tvoga kreveta. Se tiče vašeg grada kao tekstopisca i kompozitora za druge autore, da. Koliko je on aktivan? Pa ja nešto nisam bio nešto mnogo aktivan, jer sam uvek mislio da retko ko može da iznese moju pesmu. Moje pesme su onako malo su teške za pevanje i retko ko hoće to da uzme, jer uzimaju samo od ovih od kojih mogu da zarade pare preko noći. Mada to nije, evo, na primjer, gospođica Šerifovićka Marija, ona je sa mojom pesmom napravila veliku karijeru i pre toga niko nije znao za Mariju Šerifović. Od bola do ludila, ona je ta osoba koja sada, eto, ima svoju publiku, ima svoje koncerte. Tako da sam njoj najviše radio. Ona je u stvari naterala uopšte da se bavim muzikom za neke druge ljude. Ja to nisam nikad razmišljao, ću ikada da radim, ali eto, njoj sam odradio 5 kompozicija i uspešno je jako, sve su pesme jako uspešne i ona je to super iznela, stvarno. Zato što, kako da kažem, zaista moje pesme treba neko da iznese ko ima emociju prvo, pa broj jedan, i ko ima, naravno, glasovne mogućnosti da iznese sve to. Ja bih uvek preporučio ljudima da se bave svojim poslom, svojim talentom, jer muzika je po meni najveća umetnost svih vremena i to je jedina ono, umetnost koja u trenutku može da te rasplače, može da te razveseli i kad čuješ, zamislimo život bez muzike, to nije, ne bi bio život, ne bi bio svet uopšte bez muzike. Tako da preporučujem, znači, samo hrabro i do kraja.